Zatvorili su mi lokal u Novom Sadu, retardi, zato što prodajem kurčeve. Sanitarna. Pa oni su došli, videli i rekli, nema džogera u kuhinji, nema džogere u kuhinji. Šta bre džogere u kuhinji? Pa logično će bude džoger u kuhinji, bre, kada imamo toliko posla, mora se čisti, neće radnici hodaju po gonima. Alo, retardi, bre! I onda smo rekli, ajde, sve ćemo promenimo što su zamerili gluposti. Sve smo promenili, sazidali tunel, kao pošto ne sve napolju da hrana prolazi iz magacina u lokal. Napravili smo tunel i oni kao nisu izašli. Alo bre, krivična, burazeru, tužba, žalba, sve ćemo da ih jebemo. Alo bre, slušaj, alo, prodajem kurčeve i to je problem. Kaže, prijavit će me ministarstvu unutrašnjih poslova jer prodajem kurčeve. Alo, jel vam dobro? Alo, jer vam dobro?